Laza Kostić, sinoć. Sinoć diko, željo živa, sinoćke te očekiva. Silnih želja poletelo jato, da svi sine izgleduje zlato. O nebo se želje prikovale, mesto zvezda na mene su sjale. A najvećom od tih želja kleti, pridela je nojica veo bledi. Bledi veo sadi mesečine, hoće nojica komarnik da gradi, da se pod njim ljube dvoje mladi. Komarnik je razastro čini, već odavna čeka noći nema, već nad čavom umorna zadrema, ali tebe nema.